Ja lično, a i kolege iz biblioteke su jako zadovoljni kako je sajam knjiga, odnosno sajam knjiga i grafike protekao. Što se tiče naših programa, Maja Đorđević, autorka koja je poreklom iz Pirota, ima promociju svog romana Prvenca koja se zove Nemoć. Onda biblioteka je organizovala i promociju dela Ivana Tokina. Nakon toga Aca Zlatković iz Babušnice, jedan mlad autor, je promovisao sopstvena dela, odnosno sopstvenu knjigu o starim slovenskim božanstvima. Miloš Petković se družio sa decom, Aleksandar Gubaš je promovisao Odisejina izdanja, tako da to su aktivnosti koje je biblioteka na sajmu imala. Osim tih aktivnosti, sajam je idealna prilika da mi obogatimo i naš fond knjiga, tako da je nekdo oko 200.000 dinara potrošeno, govorim, znači, ne samo o odeljenju Zoras, nego o svim delovima biblioteke, odeljenjima, zarad obogaćivanja, obogaćivanja fonda i kupovanja novih izdanja. Šta je ono što možete da najavite u najskorije vreme kada su aktivnosti biblioteke u pitanju? Kada su aktivnosti biblioteke u pitanju, čini mi se da će Dobrila Nezić imati promociju svoje knjige. Ratete usta da neste pusta, čini mi se tako se zove, koliko ne grešim, izvinjam se. To je što tiče knjižne promocije, ja očekujem sad uskoro i Smotra Restatora, pa ubrzo nakon toga i Čitalačka značka, tako da polako hvatamo zalet za pirotsko kulturno leto. Kako deca reaguju? Svake godine mi pratimo to. Svake godine sve više i više deca nekako imamo osjećaj da učestvuje. Što posebno raduje da se čitanje vraća na velika vrata i pored svih izazova koje internet nudi. Veliki je odziv dece, tako da jeste naporno, ali kažem vam opet, pričinjava i zadovoljstvo.